kažem prvo da smo mi na fakultetu naučili nešto, odnosno na fakultetu tehničkih nauka i na generalno usmereno, naučili nešto što, hajde kažemo, drugi nisu, a to je upravo taj neki poslovni odnos i ta neka komunikacija sa ljudima. Generalno mislim da mi na fakultetu razvijamo tako neko mišljenje koje nam posle u biznisu i generalno u komunikaciji sa ljudima u kompaniji, da kažemo, pomogne. Što se tiče konkretnih znanja, ja se nalazim trenutno u HR-u, dovoljno vam govori da sve moje kolege koje su takođe sa inženjerskog menadžmenta se nalaze u različitim departmanima kao što su logistika, projektni menadžment, proizvodnja i tako dalje. Tako da to dosta govori o nekoj našoj širini koju smo mi dobili na fakultetu i koja generalno nam daje određenu konkurentsku prednost na samom tržištu pa i eto, na poslu.